Juče ste krenuli da se svađate zbog toga. Hvala, brate, ja sam plakala juče, nemojte da kenjate, brate. Vi ćete mene pričati o tome koga ja volim i šta je. Ko ti govori koga voliš? Pa ne, da si sigurno se mene raskinula. Ja ti ne vjerujem da ti voliš. Ti rekla da ste raskinuli zbog plakala. Ja tebi to vjerujem, ja vjerujem. Ja imam emocije, ne bi plakala, brate. A što plače nam? Ti plače zato što se razočala u neke zvonično spolne mjese. Da. To je i moje mišljenje, brate, ne. Dobro, okej. Okay. Ti si sada vaše mišljenje, bolje na baš morac. Plače zbog sebe zato što nije dobro, što s neke stala doživa. Ja isto neka plačem od besa. Ja od blama plačem. Normalno sada plače, zato kad vidiš u koga se zaljubila i kad vidiš zbog koga imaš problema, ti nemoj sebe da dođe sebe. To je tvoj, zato ti sada plačeš nemoć. Dobro. Ne, to neki Apolo, ne bi ti sada plakao. Uvijek sada bolje znati. U glavu, a ako plačeš nemoć. I gledaš, ako sebi kažeš, jebote u koga sam se ja zagubila. Ja tebe kapiram ti kad sam da prekneš kad on počne smijel da priča da tebe nije dobro, ja tebe znam. To je sigurno tako sam. Zato što si ti kompleks. Nije ne sa osjećena. Zumiješ? To ko ja? Njega, a ovako, a on ide ovo. Piće je. Kako je majke nije? Možda nisam... Ma svi znamo da ga ne voli, ajde, ali... Šta? Pa svi znamo to je. Ali vatra kad on, kao njega je vatra, da onda tek dobije kompleks, onda radi kompleks. Nije je samo žao. Tebe da ti je rekla, čao prijatno rođenja, i što govori, gdje gledaš, evo našo krpa zatru, pogledaš da radi, posle raskida. A to ništa. Vidite to smeta. Rekao sam jedino, a umre, ja to nam može da ja. Ej, jedna žena sama. Teodora. Samo i ono što mislio da treba. Normalno, boli me baš kura šta ovi ljudi pričaju. Ja mislim da pokloni nisu stigli juče zato što su kasnili. To je kasnili? To postupno. Ja, mislim, ja sam to njemu još juče rekao. Zato što se sjećam kada je... Eto, vi ste se svađali oko poklona. Nismo se svađali, nismo komentarisali. Za prvi maj. Ne. Ste nabijali, niste ti meni pričaš oko čega sam se svađala, ja sam njim. Ja sam bila pored Teodora. A ti si poznata da lažiš. Milice, ja sam se svađala sa njim, ima klip, druže, smeši ti se ljudi, nemoj da me ubeđaš. Svađali smo se jer ona sedi tamo, on okrenut ka njoj, a meni zamera, ona sedela pored, ja ga polila zbog toga čovječa. Ne pričamo o tome, ovo je bilo pre. Kad si se svađali zbog poklona, onda za 1. maj. Kad si ti rekla nisu nam doneli zato što sam lomila ili zato što eto Selma ne podržava i tako dalje. Ste se istripali oko toga i ti se svađali, mi smo komentarisali. Jer ste očekivali poklona juče. Nije to komentarisali. Samo smo komentarisali, nismo se uopšte svađali. Ali ja kažem da poklon nisu stigli juče zato što mislim da vam je zakasnilo samo, zato što šalju verovatno iz Bosne i tako dalje, odakle su vam već te podrške i to je to. Jer se sećam jednom da vam je... Munjo, nemoj se deraš, brate. Pa nemoj, idi tamo, onda pričaš preko mene, brate, hoću da ih kažem. Ja kažem da vam je jedan dan, jedna mesečnica, mislim da je bila četvrta ili peta, kad sam ja dobila onu šolju sa bebicom, stigla vam je jedan deo poklona prvog, jedan deo poklona drugog. U petak je bilo i u subotu je bilo. S albumima. Ja govorim o tome. Da. Ja govorim o tome da su više stranica, da je verovatno posao. Znači, meni je se brecaš, ako imaš problem, breci se Miljani, breci se... Ne brecam se čoveče, nego ti pričam zbog čega sam se svađala juče sa njim, zbog čega je ceo haos nastao. Nije konkretan haos zbog poklona, nego zbog... Naravno da nije, ko rekao da je haos? Pa rekao sam da smo haos svađali zbog toga. Pa rekao sam da vam uopšte nije bilo prijatno juče i to se vidjelo. Nije nam bilo prijatno. Ne. Zato što smo se zapitali šta radim, a i on je se zapitao da li ja nešto pogrešno radim, pa je zbog poklona. Upravo, nisam je to dobro rekao zbog poklona kao čokolade ili šolje, nego zbog momenta. Dobro, meni je zvučalo kod da si... Da, baš ti bitak kikiriki, daj bre ne seri, molim te, čuješ šta ti hoćeš da čuješ. Ko govori o tome, da li si ti dobila tri čokolade ili dve, brate? Nisam ja lepi mići da pričamo o kamionima još leperima i ko je koliko dobio. Da si dobila jednu čestitku, treba ti bude draže od milion dinara. Da si dobila ako čestitka ima smisla i tako dalje. Ja uopšte ne pričam o materijalnim stvarima i boli me kurac ko je šta dobro, dobio. Dobro, meni je tako zazvučalo. Ko tebi priča o tome, da li tebi, i šta ćeš sa slikama, ćeš da ih polepiš da ih bacite opet za mjesec dana. Ko priča o tome? Ja pričam o poenti, o smislu i tako dalje. Jer to ovde utiče psihički i psihološki. Isto tako. Isto. To je sasvim normalna stvar. On je meni juče rekao, ko zna šta, Selma, evo Selma će da mi napiše za Uskrs, šta, ovo, ona. Ja o tome i pričam, brate. Kao što, kao što Šaj i Miona nisu dobili, pa im je Miljana išla tri dana za vratno što nisu dobili ništa za mesec. Pusti me, molim te, to je sve psihološki, da li je neko dobio nešto ili nije dobio.
blam. Mene bi iskreno bilo blam da ja dobijem nešto nakon toga što je moj dečko bio sa druge dve devojke. Mene bi kao mene bio blam. Razumeš? Jutrić. O tome se radi, brate. Isto kao Anili što se iznenadilo što oni i Janjić nisu dobro udruženi u raskinu, brate. To je sve o tome se tu radi, a ne o tome ko je to Mića gleda, ko je koliko dobio i da stavlja na bajke. Moje mene uvo za pismi što će ko reći. Ostavi nam, alo Stanislav, ono semenke da grickam, to ne jedeš ti. Može mi se, što vas boli kako sam ja odlučena? Šta sam degenerikom, vrati koji došao mi se den. Ja vas ne primećujem. Za razliku od vas, meni je moja mama rekla u četici da je ponosna na mene.